Je porte, je ne prends pas. Eso puedo, Rikiri. ¡A puta! Bravo, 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 drži, drži, drži. Ne, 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 ne. Samo mi recak ide niko, pošto ne vidim ovo zvone. Evo, ide meni za kamena. Ej, 2 na 1, brate. Kola. Čeka se hila. Opet kamion. E ne, čekaj, čekaj, pusti ga, pusti ga. A, šteta. To je šo. Bravo. Ali vidi?